Masovno učešće polaznika predškolske ustanove Duga u trci za srećnije detinjstvo govori o tome koliko su ovoj ustanovi posvećeni zdravim stilovima života. Kod najmlađih razgovaramo sa vaspitačem Aleksandrom Nedeljkovićem, pa evo, uspešan start, a uspešno i na cilju. Da, kao što vidite, ovo je bila masovna organizacija, došlo je nekoliko stotina dece iz svih vrtića i drago mi da su se svi odazvali i da doprinesu ovoj našoj zajedničkoj akciji pod nazivom Trka za srećnije detinjstvo. U današnje vreme, usled ovog brzog načina života, ne treba ni naglašavati koliko je bitan sport u razvoju svake ličnosti, tako da mi u našim vrtićima svakodnevno upražnjavamo telesno jutarnje vežbanje, onda fizičko kulturu, tri puta nedeljno najmanje, i deca su non stop na otvorenom prostoru, što doprinosi razvoju u pozitivnom smislu kompletne ličnosti. Volja, želja za pobedom, ali i istrajnost, to je ono na čemu treba raditi od malih nogu. Da, da, svakako da motivišemo decu da budu istrajni, da idu do kraja cilja, da se bore za svoje mesto. Znači, nije bio cilj današnje trke ko će pobediti, svi smo uzeli aktivno učešće. Bilo je i boljih i sporijih, ali važno da smo svi bili tu na vazduhu, u prirodi, družeći se. I verujemo da će im i biti srećnije detinjstvo uz fizičku aktivnost. Da, da, mi se trudimo da im ulepšamo detinjstvo i zato postojimo i radimo ovaj posao s ljubavlju i tako ćemo i nastaviti. Dunja i Irina su preškolci dečje ustanove Duga, pa Dunja, šta radimo mi to danas u parku? Trkamo se. Zbog čega? Za medalju. A ti šta misliš, šta radimo? Trkamo se, isto ćemo raditi. Jel inače voliš da se baviš sportom? Ja volim. Šta recimo? Ja volim. Jel se baviš nekim sportom, da treniraš? I gimnastikom i folklorom. Sve to radiš, a još nisi krenula u školu. Da. I šta ti bolje ide? Pa folklor. I šta očekujemo danas? Jesi se već trkala sa možda sa svojim drugarima? Jesam. I koliko si brza? Pa osvojila sam treće mesto. Bravo. Dunja, ti? Patike su tu, to je bitno. Da. Šta očekuješ ti danas? Ne znam. Pa dobro, bitno je da uživamo u prirodi i da se dobro zabavljamo. Da. Stefane, šta radimo danas? Trkamo se ovde u parku. Dobro. Jesi ti spreman za trku? Da. Oprema je tu. Šta je najbitnije da bi bili dobri sportisti? Da se takmiči. I da vredno vežbamo, jel? Da. I da budemo uporni. Da. Jesi počeo ti da treniraš neki sport? Pa, šta? Ne. Ne, a da li planiraš? Ne znam. Ne znam, a koji ti se možda sport najviše dopada? To ćeš tek da vidiš. Da. A šta očekuješ danas? Jesi brz kad se trkate? Tako nekako. Relja, da li si ti dobar takmičar i dobar sportista? Da. Jesi se trkao već? Ne. A kako znaš da si dobar u sportu, a? Pa ja sam prošle godine bio prvo mesto. Stvarno? E, pa čestitamo ti za prošlu godinu, a šta misliš ove godine, kakva je konkurencija? Ne znam. Kako vam je ovde lepo vreme, uživate? Da. Jesi ti počeo nekim sportom da se baviš? Da. Kojim? Boks i judo. Nemoj da pričaš. I kako izgleda na treningu, je naporno? Naporno. Boks traje 20 sata, judo sat. Olivera i Nada su spremne za trku. Olivera, jesi se pripremala? Da. Vežbala si kod kuće, a? Da. Je li inače kad si igraš u dvorištu, jurcaš, trčiš? Da. Dobro, jel si ti počela se baviš možda nekim sportom? Kojim? Pa, jedino ćeš da pišeš da... Aha, a zašto je sport dobar za decu? Pa, zato što... Da dobijemo medalje. Dobro. Ti, šta radimo danas? Trkamo se. Dobro, a jesi se spremala? Da. Jel treniraš ti neki sport? Da. Koji? Mi ne želim naši ko. I u kojoj školi, gde? Gde imate časove? Cetajk. I zanimljivo je, jel da? Jel vam bude naporno? Ne. Jel ide i neka tvoja drugarica? Da.
Ana Pavlović, vaspitač i privatno je posvećena sportu, to prenosi i na polaznike u svom vrtiću. Evo, puno osmeha, puno sreće na njihovim licima, to je znak da ste na pravom putu. To je veliko zadovoljstvo kada vidite svu tu našu decu, da su zadovoljna, ispunjena, nasmejena, da su svi prešli u stazu, možda malo zahtevniju, ali sa osmehom na licu, sa srećom, to treba doživjeti. I stvarno je danas poseban dan za sve nas, kao i vaspitače, kao roditelje, kao sportske radnike. Mi se posvećamo svakodnevno tim fizičkim aktivnostima, redovnim vežbanjem, da podignemo svesti deci i roditelja o bitnosti zdravog života, zdrave ishrane, bavljenja sportom. Sve ostalo će doći samo po sebi. Naravno, u skladu sa svim mogućim korelacijama sa drugim metodikama, ali to oni ispoljavaju sjajno i ja sam danas ponosna, kao i moja koleginice, na svu decu. Evo, na cilju trke, Lava, pitamo, je li bilo naporno? Ne. I kako si ti prošao? Jesi osvojio neko mesto? Bitno je učestvovati, jel da? Jesi učestvovao i prošle godine u ovoj trci? Aha. A je li inače voliš sport? Jesi se umorio mnogo?